Prohodno vreme praćeno slabom kišom nije sprečilo uzgajivače pasa iz celog regiona da se odazovu izložbi koja je po šesti put održana u Šidu. U 9 ocenjivačkih ringova predstavljeno je skoro 400 lepo odnegovanih četvoronožnih ljubimaca svih rasa. Pravilan uzgoj podrazumeva dresuru i spoljašnju negu ljubimca, a sama izložba predstavlja vrhunac tog rada, kazao nam je Nenad Dimitrijević, izlagač iz Valjeva, koji se diči najdužim stažom na Balkanu u odgajivanju aljaškog malamuta. Kad dođe pas na izložbu, on već tad treba da ima dobro da bude negovan, da ima dobro urađenu ring dresuru i da po mogućstvu bude anatomski što pravilniji. Na izložbama sudija ocenjuje sve to. Prvo ocenjuje kakva je anatomija psa, u kakvoj je fizičkoj kondiciji pas, u kakvoj je telesnoj kondiciji u smislu mase, da nije pregojen, da nije premršav, ocenjuje kakva mu je ring dresura, kakvo mu je stanje dlake, bukvalno sve. Svi mi odgajivači želimo da što bolje prezentujemo svog psa i u tom smislu ispremamo svoje pse, da oni budu što lepši kad izađu kod sudije u ring. Po održavanju spoljašnjeg izgleda, među najzahtevnije rase spadaju pudle. Mislim da je najzahtevnija rasa što se tiče održavanja dlake, svakodnevno četkanje, vrlo često kupanje, kad se upraši ona se mrsi, češljanje, šišanje jednomesečno, čak i na 2 nedelje, tako da vrlo su zahtevni. Izložba je imala međunarodni karakter, a jedan od izlagača bio je Vladimir Stevanović iz Zvornika, koji već 15 godina uzgaje pse rase Presa Kanario. Ovom prilikom pohvalio je organizaciju događaja u Šidu. Organizacija je odlična, vidim da su se potrudili, iako je loše vrijeme bilo, da postave šatore da zaštite nas izlagače, da ne bi, što se kaže, pokisli mi i psi. A danas očekujem lijepo druženje i ako bude neki lijep rezultat, još bolje, to je to. Izložbu je organizovalo Kinološko društvo Drugi Šida uz podršku opštine Šid i Sportskog saveza. U okviru ove izložbe imamo još dodatne dve specijalizane izložbe pasa predstavnika 3. FCA i grupe, to su terijeri, i pasa predstavnika 5. FCA i grupe, to su uglavnom polarni psi, psi primitivnog i špic tipa. Znači, kao što sam rekao, već ovo nam je šesti po redu cac koji mi organizujemo. Izvukli smo neke pouke iz grešaka iz ranijeg perioda, radili smo na nekom poboljšanju nekog imidža, tako da kako smo krenuli ranijih godina imali smo 100 i nešto pasa, 160, 180, 220, ove godine smo najbrojniji, znači imamo 382 psa u katalogu, možda nekih 10 nije došlo zbog ovih vremenskih prilika i nekih objektivnih razloga, tako da smo prezadovoljni. Uz pravilan odgoj i pruženu ljubav, za uzvrat se dobija veran pas, pa se zato sa pravom tvrdi da je čovjekov najbolji prijatelj.